Isusu Marija, sa tobom odrasli, za tebe žive. Meni su pričali da ti si najbolji, da ti se dive. Sve tvoje poraze oni su pamtili, sve tvoje pobede oni su slavili. Tebi se zakleli da će te večno voliti. Zakačuje Golubović glavom i 1-0! 1-0! Kako je lopta prevarila golmana Komljenca! Kakva sreća, kakva radost! Poštovani gledalci, sportski pozdrav iz Niša, stadion Omladinskog fudbalskog kluba Brzi Brod. Pratite direktan prenos fudbalske utakmice 25. kola između Brzog Broda, naselja u Nišu, i našeg kruševačkog Trajala, da imate dobru sliku i ton. I ovog trenutka, poštovani gledalci, počuje meč 25. kola pobedom Overe. Prvu poziciju na tabeli, prilika sada za domaćina, 100% prilika i nema gola. Igoru Petroviću, traži se Golubović, nema opseda, prilika za 1-0 i nema gola. Teren u korektnom izdanju, zaista odličan centar šut, prilika, nema gola, još je opasnost. Kako je sad Krstić? Kostadinović, prilazi Pavlović da zaustavi napad. Tošić, centar šut Tošića. Čini mi se najopasniji igrač, ispred njega Ružić, Kostadinović. I neprecizan je Kostadinović. Ne treba sada žuriti, ne treba ništa rizikovati. Sudija Nikola Ničić, poštovani gledalci, označuje kraj prvih 45 minuta na početku meča. Posle smo gledali jednu ravnopravnu igru. Dao je sudija Ničić znak. Traži Aleksić Golubovića, zakačuje Golubović glavom i 1-0! 1-0! Kako je lopta prevarila golmana Komljenca! Kakva sreća, kakva radost! Drži se za glavu Dragićević. Pao je tamo golman Komljenac. Nisu ga trebali ni pustiti u drugom poluvremenu. Čovjek izgubio dva zuba, doživio nokaut i ponovo se našao u teškoj situaciji. Moraće i doktor Mihajlović da potrči, kažem, nisu trebali ovo da rade domaćini. Greši Stamenković, Dragićević, Krstić, treba šutirati. Treba šutirati, ali ne ovako. Vratio se Golubović, napada Kostić, šutira Kostić. Hitna pomoć je došla od njega, greše sada domaćini. Dragićević, ali Tošić, Sokolović. Centar šut,
I ovog trenutka završena je utakmica. Kakva radost za fudbalere Trajala, poštovani gledalci. Trajal je slavio protiv Brzog Broda sa 1-0. Osvojili smo 3 boda i sigurno smo osvojili šampionsku titulu Srpske lige Istok. Odlučujući moment dogodio se u 47. minutu. Prava prvenstvena utakmica u Nišu i zaslužena pobeda Trajala od 1-0. Odlučujući moment utakmice dogodio se u 47. minutu kada je Golubović nastavio sa postizanjem golova u Srpskoj ligi Istok. Budućnost iz Popovca je izgubila u Knjaževcu. Međutim, treneru Živojinu Vidoviću nije bilo lako danas. Pa mi smo ovakvu utakmicu očekivali. Ekipa Brzog Broda je izuzetno dobar domaćin, da kažem, jer su samo 2 poraza doživjeli od 12 utakmica, tako da smo znali da nas čeka jedan tvrd protivnik i specifičan teren kao što ste videli. Međutim, momci su se prilagodili, tako smo se dogovorili da već u zagrevanju se prilagode terenu i odradili su onako mušku takmičarsku utakmicu. Ja im iz sveg srca čestitam, stvarno su neverovatni. Evo, prvi smo i mislim da smo i povećali prednost, tako da bližimo se prvoj ligi. Da li vas je iznenadio gol u 47. minutu? Pa, mnogo iskustva imam i takve stvari se dešavaju. Znači, nijedan gol ne može da iznenadi. Eto, tu dugo smo u fudbalu. Imali smo prilike možda ranije da postignemo gol, ali eto, vratilo se na taj način. Meni je žao što se njihov gol povredio. Ja želim brz oporavak. To je to. Hvala, Žile. Hvala i vama. U nedelju u okviru 26. kola Srpske lige Istok, fudbaleri Trajala na gradskom stadionu od 18 sati dočekuju Vlasinu. Tim povodom sa nama danas su pomoćni trener Bojan Marijanović i igrač Igor Savić. Bojane, tamo ste igrali nerešeno 0-0, svi očekujemo nekako da ovde bude pobeda. Kako protiv Vlasine? Pa dobro, smatram da je Vlasina jedan standardan srpskoligaš koji već dugi niz godina igra ovaj rang takmičenja, da su i u poslednjih 6 kola sa 4 pobede i jednim remijom i u 2 derbija, da kažem, malte ne i obezbedili opstanak i sledeće godine će igrati Srpsku ligu, tako da sigurno neće biti, da kažem, lako. Mislim da smo u jednom dobrom ritmu, da su momci pre svega dobro radili. Pored ovih dobrih rezultata koje su napravili, mislim da je i atmosfera jedna fenomenalna. Nećemo sigurno poceniti, respektujemo protivnika i nadam se da ćemo izaći kao i ove sve utakmice koje smo igrali do sada kao pobednici. Da li ćete izaći u kompletnom sastavu ili ima igrača koji neće u nedelju biti na terenu? Pa nećemo biti u kompletnom sastavu zato što drugu nedelju već nemamo Nemanju Milisavljevića. Dragićević je doživao povredu na prošloj utakmici. Danas se tek vratio treningu, vidjet ćemo da li će on biti spreman. Ostali su svi spremni, tako da nadamo se najboljim. Bojane, hvala puno i puno sreće u nedelju i naravno da slavimo se 3 boda. Hvala. Igore, treba nastaviti uspešan niz, da li ste spremni? Pa, naravno da treba nastaviti uspešan niz, nije to ni malo lako. Mi znamo naš cilj, to jest imamo 2 cilja. Prvi nam je cilj bio da uđemo u ligu, da se vratimo tamo gde pripadamo, a drugi cilj je da završimo takmičenje bez jednog poraza, što neće biti ni malo lako kao ni ovu utakmicu. Spremni smo, znamo protivnika od prošle godine, znamo šta treba da radimo, tako da sve je na nama. I ja se nadam pozitivnom rezultatu, a to je pobjeda. Ono što je svim protivnicima motivacija, to je da budu prvi koji će vas pobediti. Pa naravno, to je i svaku utakmicu, gde god igramo i kući da igramo, ali pogotovo na strani, uvek je neka vrela atmosfera, ali svi hoće da nas pobede, ali pogotovo što nemamo nijedan poraz. Tako da, tako će biti i ovu utakmicu sigurno. I evo, još jednom da pozovemo sve navijače da u nedelju dođu na gradski stadion, jer podrška sa tribina mnogo znači. Naravno, uvek, uvek.
to je, što bi se reklo, 12 igrača. Igore, hvala puno. Hvala vam. Sreću u nedelju i nadamo se pozitivnom rezultatu. Hvala.